Da vidimo šta ti je u oku dušo. Ja, loša. Zove... Kako biste model? Pa, rekli ste model, evo, da vidimo kako se. Kako biste nju zavrli? Ne znam, to mora da mi dođe ovako. Čekajte, čekajte. Ne mogu ovako po komandi. Čekajte, ali klipo što nekako ste slične ove nekako, građe. Da. Oki, ti izvoli pored Katarine. Bravo. I, ovaj krug. Bravo. I ono na što stane, kažem boju koju da uzmem. Moram. Idemo dalje. Kaća i Jogi, zeleno, kuk na kuk. Čekaj, moramo sa ovom. Obraz, obraz. Prisne neke. Feđa i Miki, zeleno, kuk na leđa. Op. Tako je. Može? Se tako ajmo za Kaleda. Mala gej. Ti sad moraš da uzmiš. Platila se ovolika sramota. To je to. Ogi i Katarina su dobili tanjer pun kolača od kuće hrane Lazarević. Spremni smo. Dakle, pored mene je Miodrag Lukić, on je državni vice šampion i instruktor u streličarstvu, je li tako? A ovde iza mene je vaš tim. U postojanju ovakvog sporta kod nas jeste definitivno onako nedostatak tehničkih uslova, kao i da kažemo neke financijske injekcije od strane ministarstva. Prvili jedan onako program koji omogućava najmlađima, odnosno deci osnovnoškolskog uzrasta da se potpuno besplatno. Čujem od vas. Dakle, vice šampion, je li ovo težak sport? Pa, prilično. Jeste? Pa, ako mislite da se to... ozbiljno bavite njim svega i na konto toga, znači, otpuštanje i sve i dobijate te rezultate. Ajde. Znači, danas nemamo ručak. Evo, izvolite. Ma vi koji smo vas pozvali na ručku, da ostanete, ja se izvinjavam. Ponudimo se nečim, pošto je... Ne, bit će za 10 minuta. Tražimo svoje parče pite. Ili što ulovimo u frižider? Kao da si inteligentna. Ima naočare. Nemoj to je sad. Dragi gledaj.